Ko je sa nama? Ovde Dragana iz Beograda. Prelepo ime, izvolite Dragana. I Ivana je divno ime isto. Hvala, moja mama je Dragana, volim uvijek da provučem, da ona njoj bude drago. E, baš je drago. Izvolite. Puno pozdrava, divni ste kao voditeljka, naravno. Hvala puno. I pozdrav gostima, oni su mladi, lepi, zanimljivi i želim im svu sreću. Hvala. Nisu mi bili favoriti, to jest niko mi nije bio posebno favorit, ali kada su, kada se sve to izdržavalo i kada su krenule kačavende i ostali da ih onako pljuju i da ih omalovažavaju, onda su mi postali simpatični. Pa mi je pitanje za njih oboje, zašto bilo tim realitima raznih preljuba i takvih i javnih, javnih i onih, zašto je po meni ova baš onako osuđena? Jeste, brak, sve to u redu, oni su i sami rekli da to nije okej, ništa to novo nije, ali baš od većine učesnika baš su onako dobili mnogo ružnih komentara. Zanima me da li možda imaju neku ideju zašto? Pa, evo, dobrovečer, reću vam ja ovo što sam rekao i malo pre, a to je da smo u kući dobijali te ružne komentare. Generalno, ja sam neko, a i Jelena, sa svojim učešćem bili smo negde, mislim, ne naravno u paru, nego pojedinačno, bili smo negde upravo baš protiv tih ljudi koje ste sada, eto, neki spomenuli od njih i protiv tih njihovih nekih lažnih priča, lažnih predstavljanja tamo i onda to je trajalo mnogo pre toga, ti napadi i te reakcije tih ljudi na nas, kažem opet pojedinačno, gde su jednostavno, jedva su čekali bilo šta da se desi, bilo šta da se desi što njima ide u korist, da mi da kažem pod navodnicima, napravimo neku grešku, bilo ko od nas tu, da bi oni imali neki način i razlog zbog koga mogu da nas komentarišu tako kako nas inače komentarišu. I reći ću vam da sve to negde, kad smo izašli napolje, se pokazalo potpuno suprotno, što je realno i onda... Sada, evo, kad negde sklopimo celu sliku, mislim, evo, ja pričam u svoje ime, kad sklopim celu sliku, stvarno su to negde beznačene stvari. I stvarno su svi ti ljudi koji su pokušavali na taj neki način da se istaknu, ljudi koji ne biraju sredstva, to su generalno ljudi u kojima ja nemam neki razlog da pričam, niti bi pričao, tako da, ne znam šta bi vam rekao, to je tamo, je to normalno jednostavno. Svako gleda tuđe dvorište, mislim, kao i u životu. Sve što se tamo dešava, se dešava i u životu, samo što je više tamo naglašeno, negdje možete da primetite više tih stvari. Tako da to su ljudi koji gledaju tuđe dvorište, svoje ne gledaju. Neki zato što ih nemaju, a neki zato što... Za razliku od one juče, što je bila sa Urošem i Janjušom, ili kada je Jelena gostovala sa Ivanom, užasne emisije, teške, mislim, s uvredama. Ova emisija je jako prijatna večeras. Jer onako baš... Pa to je zbog nas, gospođu, mi smo prijatni. A i vi ste prijatni, i vi ste prijatni. Da, i gledaoci i gosti nekako diktiraju taj tempo i atmosferu i mogu da kažem da je stvarno večeras, valjda se ta energija prenosi i preko ekrana. Pa znate šta, kad ih vidite ovako, kad se nasmeše jedno drugom, ja se nasmešim. Ne mora se smeš, ne snimate kamere. Da dobijem neku tenziju ili da mi nešto bude ružno. Pa jeste, živa istina. Da. Recimo, to sinoć, što je bilo... Vi ste toliko pokušavali i kad su vređali, to je kad je Janis vređao onu jednu gospođu, i da se izvinjavate i da, mislim, ali ne može se spustiti tenzija kada to samo ide jedno na drugo. Naravno, i to sve ide gradacijski gore i gore i tu nema zaustavljanja. Nažalost je tako, ali prosto, eto, trudimo se da svaka emisija negde prođe kako treba, ali mnogo zavisi i od gledalce. Pa onda do neke sledeće, tenzične emisije i tako u krug. Da ne izmalerišemo mi, gospođe, imamo mi još fino do kraja emisije. A valjda će biti ljudi fini. Pa pogledajte, kako da, zašto bi ih radili? Mislim, to treba pohvaliti, to treba podržati. Ako ne mogu zajedno, ne mogu, ali... Pogledajte ovog momkov, da, Anđeo. Makar pokušati. Nema tu šta. I samo, Jeleni, eto, da čisto poželim sreću. I da se kloni Ivana koliko može. Ne znam da je bila pamet pre 6 godina. Ali šta da se radi, spasla se. Tako da Bog je pogledao, pa makar i ovako, to je, jedna gospođa je rekla, ja ne, evo da ne koristimo ružne reči, ali neko je rekao, mislim, da ne kažem, eto, da ga ne vređam pretjerano, ali to nije ništa dobro. Tako da, što dalje? Hvala. Evo, ovaj mama, pite osmeh ovaj. Pa kada ste kod Ivana videli osmeh neki ovako simpatičan kao kod ružne? Moramo Jelenu da pitamo. Pa to Jelenu pitam, da.
Šta, kad si kod Ivana videla osmeh ovakav simpatičan kao kod Uroša? Pa ne zanima me iskreno njegov osmeh i da li se on smeje više i da jeste i da nije, pravo da vam kažem, ne interesuje me njegov osmeh, nije malo. Ne, mislila sam da li je nekad bio tako, kao da je zetala ljubav, da li je osmeh bio baš ovako... Slobodno se izrazite, gospođo, zaljubljen osmeh. Nemam problema. Pa ti nisi zaljubljen, čovječe. Sve vreme nećete odgovoriti, evo da nam je odgovor Uroš i zaljubljen, što te kaže. Izlazimo se što kaže. Ja, gospođo, kakav je ovo folirant. A ne, rekao je da mu se sviđate. Evo, sad je rekao zaljubljen osmih. Rekao sam, gospođo, nego me... Kaže da je to najromantičnije što je rekao. Jedu mi kosti s tim zaljubljenostima. Ja ovakve momke poznajem. Tako da, reći ono samo mimo kamera. Aj polako, dan, dva, tri, da se vidite, pa ćete dobiti na tasni. Ima vremena, da, da. I ja mislim da se oni mimo kamera ispričaju i sve ovo što neće onda. Hvala vam, Dragana, i hoćete da pitate još nešto možda? Sa srećom, samo da im bude što lepše, da uživaju i samo Jelena nek se čuva. Hvala vam puno, gospođo. Hvala puno, gospođo. Dragana, veliki pozdrav, ostanite uz nas do kraja. Sreća je Ivana da me neko iz Beograda podržava. Pošto sam ja dete iz provincije, pa znaš ono, niko iz Beograda me ne voli. Mislim, tako je rekao Ivan. Znaš one priče. Šalim se, naravno. On je rekao takođe da ti nikako da izađeš iz njegovog kruga u koji si navikla u salon, čini mi se da je rekao kod njegove drugarice, da ideš da si još tu po nekim lokalima. Je li to tačno? Pa prvo, Ivana, žena koja drži salon, jeste njegova školska drugarica, ali ona je pre svega postala moja drugarica. Od kada odlazim u taj salon ima već par godina. Ja sam navikla na te ljude, na devojke koje rade. To su mi bukvalno postali prijatelji. I ja se tamo osjećam najbolje. Pozdrav inače za njih, pozdrav za Milicu i za ostale devojke koje rade. Misli, iskukam uvijek svim ženama na manikiru. Prvo, pravo da ti kažem, to je mesto gde se osjećam možda i najbolje osim u društvu mojih prijatelja. I znaš tamo kad odeš na pedikir, manikir, pa uživaš, pa popiješ kaficu, pa pojedeš neku tortu. I izađeš lep, pijan. I ispričamo se uvijek i ta žena je pre svega moja prijateljica postala, tako da kakve to ima veze sa njim. Naravno da ona živi u njegovom kraju. Ja sam otišla na nokte, bukvalno čim sam izašla, jedva sam to čekala, naravno. I videla sa njom, još nismo popile kafu, ali ćemo ovih dana, čujemo se. I kakve to ima veze sa njim. I naravno da ću se kretati, pa tu mi živi jedan od najboljih drugova. On je imao ključ od našeg stana, živi preko puta Ivana, mislim u ulici pored. To mi je jedan od najboljih drugara, godinama se družimo. Pa moja drugarica Izabela živi, ne znam, 500 metara od Ivana. Šta je treba da ih izbegavam, da ne bih slučajno srela negdje njega. Znaš, koliko mene to zanima. Beograd je veliki, a i mali, zavisi kako pogledaš. Svi se krećemo gde nama odgovara i gde imamo potrebu, tako da stvarno me ne zanima šta on priča, da li se ja krećem u njegovom krugu. Hvala Bogu da njega nisam srela, samo ću te reći. Šta bi uradila kada bi ga srela? Ništa. Pravila bi se mrtva. Pravila bi se da ga nisam videla, ne zanima me. Ne želim, kunem ti se da osjećam da bi, ono, kao da ti neko crpi svu energiju i sisava ti krv iz organizma. Tako bih se osjećala da sa njim imam sad jednu poruku da razmenim. Samo što dalje od mene. Tako se osjećam. Direktna je Jelena, što mi se naravno dopada. Ajde da, tačnije, vidjet ćemo koliko će biti direktna kad bude odgovarala na sledeće pitanje. Uroš takođe, ali pre nego što uključimo nekoga od vas i čujemo koja to pitanje ste spremili za moje večerašnje goste Uroša i za Jelenu, idemo da se prisjetimo kako je izgledalo tik kada je Ivan saznao šta se dešava i da dok je komentarisao druge na žalost ili na sreću, zavisi kako koga pitamo, je Jelena osetila nešto prema drugom muškarcu ovde prisutnom. Urošu, idemo da vidimo kako je Ivan tada reagovao. Idemo, Jelena.